Pravi malo češće ovde ovaj hod. Pa snimam, češće. Možeš da bude? Pa da, mogu na češće. Pa. Ne radi mikrofon. Hladu školsku. Njegove saradnike, predstavnike privrede, obrazovnih institucija, nevladinog sektora i sve one koji će učestvovati u javnoj raspravi o nacrtu strategije razvoja obrazovanja u Srbiji. Zadovoljstvo je što se jedna od javnih debata organizuje u Vranju, koji je obrazovni centar Pčinjskog okruga, a na teritoriji grada se školuje preko 10 učenika, ne samo iz Vranja, već i
iz okolnih gradova i opština, zatim Kosovskog Pomoravlja i susedne Makedonije. Kao lokalna samouprava u prethodnom periodu uložili smo velika sredstva u tekuće i investiciono održavanje školskih objekata i mogu slobodno reći da u tome prednjačimo u odnosu na ostale gradove. Dokument o kojem će se danas voditi javna rasprava je strateški u pravom smislu te reči, jer će njegovim sprovođenjem praktično biti kreirana budućnost Srbije. Kao što je poznato, cilj je da do 2020. godine imamo 38,5 visokoobrazovnih građana. Taj plan će se ostvarivati od vrtića preko osnovnih i srednjih škola pa do fakulteta, čija će upisna politika biti vezana za potrebe tržišta. Ovo je zapravo suština, jer iz naših škola i fakulteta treba da izlaze kadrovi sposobni da odgovore zahtjevima vremena u kome živimo, kadrovi koji stečena znanja mogu primeniti u praksi, koji jednom rečju mogu doprineti bržem razvoju naše države. Sadašnji obrazovni sistem je postavljen tako da u potpunosti ne odgovara potrebama privrede s jedne strane, a s druge u srednjim školama i fakultetima se obrazuju kadrovi čija su zanimanja suficitarna. Ovo je prava prilika da istaknem da lokalne samouprave u buduće moraju imati veću autonomiju u kreiranju obrazovnog sistema, u smislu definisanja obrazovnih profila, a na osnovu potreba privrede. Takođe, administrativne procedure treba da budu svedene na minimum, što to do sada nije bio slučaj. Decentralizacija mora biti sprovedena i kada je reč o obrazovanju, naravno uz veću saradnju i koordinaciju lokalnih samouprava i resornog ministarstva. Obrazovni sistem je živ organizam koji zahteva kontinuirane reforme i ukoliko smo spremni da ih dosledno sprovodimo, onda možemo ići u korak sa vremenom. Ovim otvaram javnu raspravu o nacrtu strategije razvoja obrazovanja u Republici Srbiji i želim vam puno uspeha u radu. Hvala lepo. Dobar dan, želim svima. Posebno pozdravljam goste, studente i profesore. Dakle, mi smo danas na početku jedne veoma značajne javne rasprave o strategiji budućeg školstva. To je veoma značajna tema i nadam se da ćemo kroz diskusije koje će biti ovde vođene i na nekim drugim mestima, kako je već predviđeno, doći se do rešenja do toga kako školstvo je potrebno u ovoj zemlji. Ja hoću da kažem samo nekoliko reči da je danas došlo takvo vreme da nivo obrazovanja koji se traži od ljudi koji će raditi u firmama, u preduzećima, u ustanovama ili na školama, treba bude što veći i da današnji nivo obrazovanja u Srbiji nije dovoljan, koliko ja znam, 6-7% se spominje kao procenat ljudi sa visokim školskim obrazovanjem. A kao cilj se postavlja, kao što je gradonačelnik rekao, 38%, i to je veliki zadatak koji treba da obavimo u narednom periodu, koji treba da se kontinuirano obavlja u narednom periodu. Ali ono što je takođe važno, da škole moraju da drže jake kriterijume prilikom učenja. Nije efekat u tome da deca i studenti izađu samo sa diplomama, a da nemaju znanja. Moraju da posebe ono znanja koje će omogućiti da ravnopravno radi u privredni, državno radi u ustanovama i tako dalje.
završiti moje kratko izlaganje sa jednom kratkom observacijom da mislim da Vranje po svom položaju, po svom značaju za celi jug Srbije zaslužuje da napostimo jednu aktivnost da se prvo ovdje usuglasimo potrebno Vranje da napravimo integrisani univerzitet. I sada ovdje imamo dosta nekih visokoškolskih ustanova, neke su kompatibilne, neke nisu kompatibilne, po nešto od tih struka nedostaje. Mislim da ako se dogovorimo i ako smo se glasili da je potrebno, to bi moglo biti jedan od pravaca naših akcija da uradimo organizaciju za integrisani univerzitet u Vranju. To bi bilo jako značajno, s obzirom da u Makedoniji živi veliki broj Srba. Imamo Kosovsko Pomoravlje, kako je i gradonačelnik rekao, i tako dalje, ali značaj za celi jug Srbije koji ima Vranje zaslužuje.